É da hora. Yeah. Care n-a cotit. Să care fie. Ia ori lepsi ne te bați la. Îți vine tu. Tam. A, ona i bați. A. Bașo to e. Ia ori lepsi. Eko vidi kako mi je rekao, bati la vidi, eko ja rekao, evo ti se pjeve, daj pa, ba, ba. I ja, od dade tu, Bog vas zvuku, razgulio i u nalom. I mi idemo, sine, opet na nekće, to je tijekno, hajde majko. Možda smo sine na nekće, kad smo na nekće otišli srce, pa hajde odbog, hajde sine, nizne, pa sama kad se pa, pa hajde, hajde, hajde. Jedna Turca, ovako vrika, sine, upada mi je žao. Od kad je god daj dan nekaj nekći, ali kako ću ja zasad? I mene je na zvuk, zlato. Kaj lipo ga je da. Idemo mi, sine, onda. Od pikrati pa odmah do. Je, bote, glavi će mi. Vidi kaj je šta da. Krati. I potela curcu, jedna kud je ona curcu, krenula, kud je krenula, sine, curcu. Bez voli krenula da uzme i nešto, da? Pa da. I zašto ću, i ona onu curcu uprtla, ali nije dao, Allah drag. Ma me se čini, brata Hamad, kahve god da piju, ona knjije, znaš, knjije. Evo ovoma kad hoćeš u turbeku. Mhm. Ora que eu não posso ver. Aí, ó, tira. E se ele vive, unir de modo, dole. Se ele tem coxa lá. Unir de modo, se não, unir de modo. Se não, unir de modo. Você tem. Unir de modo. Mas está, cara, brata, cara, está, brata, não. Ona, se não, brilha. Parei com o Bile, ele com o Cherny, estou pregledada. Fica essa boa, vá, construir. Pa hoću, kaže, vola, čekaj samo doga kada. Pita ta stade. Kaže, pa idi, Boga ti žuri, Boga mi umre, kaže, imam zavu, moram i zavu kupati. Izbiri si. Moram, kaže, i zavu kupati, ona, sina. Eno. Jel, jedna li jeste? Jes, jes. Paci. I dvoje vam prikrta, hajma, kad budu. On je potelo već curicu moju, sigurno šta curica či. Potelo sine curicu. E pa, brate, čast. Znaš ti njeno Kasima? Nuhanovića, znaš? Nuhanovića znam, bilo uglavića. Znaš je bilo uglavića, Kasima. Ja. Pa šta bi gomića? Da. Pa oni su njega ti... Oni su njegovu kuću unišli, oni su tili njegovu kuću svu alpehelisat, ali ne da Allah. Nije Allah dao, ali vidi, vidi, oni su tili šukrije, ali ne da šukrije. A i Kasma uopće. A šta su oni uzeli šuti, šta te briga, ili značete? Šta su oni uzeli ko šukrije Adamu? Oni našli ga same tako. Ja. E, on je našli ti. Ako nije Allah, ako tvoja sine noga, čukum. Šta? Džugumi. No, što se kahva pije. Aha, džugum. Hajmo sad kahva. On, on. Jesu Kasimu ista uzeli iz kuće? Jesu, pa, jesu. Jesu, tamo on ima, on tamo ima familiju, sad će ću. Tamo Banja Luci? Pa ja. I skinuli mu sad. Zahod, to je najglavnije. Dojde Anuma, dojde smo mi Anuma, idemo, prošli, kaže šta je ti, evo vidim ona plaće. Kaže ja, kaže našti, kaže našti Morica, kaže šta je ti. Ja kaže knijem i vidio i farba, posobno je kaže farba, farba, a posobno su gipsi, gipsi, posobno. Bo jedno ti je valin, bolje iđe, valin, hiljadu puta nego ja. Ja šepam, idem. Gole, nek hate.
jebuti, plaća se ispravi, ma pomete, i do Šukrine kuće i uzme mesto pa pomete. Do Šukrine kuće. Izvaja moj alem, prekuće iz moj alem, odnese, nose kućine džemper. Ne znam, Boga, koliko je gala. Zanu, municu, ja ne znam koliko ona nije, ne znam, znala sam. Znaš ti kada smo u ženu, Snežan? Jesi njoj išta da rada? Ne, sine, samo ja znam sine, samo ja znam sine, ono, sašće ću, i cijeli curu upati sine. Šta? Preko glajta, preko mosta. Aha. Znaš da ima, ima, znaš da ima ti i znaš da dol ima. Ko su tjenića ti? Znaš dol, da ima sve. Aha. Mi idemo, sine, pa ćemo pikati dole, mojoj dragoj. Ajde. Ajde. Tako. Ajde. Budemo ključi. I Boga mi je dole. Konače, baci se kamen. Allaha mi, sine, mi večera. Neka mama oni večeraju. Nek oni mama večeraju, a mi ćemo majka kašiti. Ajde. I Boga mi. Ukopatilo. A sad, sad, četiri šolje on ima u svom kopatilu. Pa to se sad tamo punom parom radi, znaš? Kako god znamo, sad tamo se još bolje radi. Vičeš, vičeš tome briga jedi, meni ima repija, ali samo ćeš vidjeti. Samo ćeš vidjeti, ja ti ne lažim ovo što god sam ti kazala, eto opet ne vidjela svog kopatila. Aha. Ne varim. A dem kaži, šta je sa Bajrom i sa Gavrom? Šta ću čuti? Ne znam sad šta je bilo. A šta je bilo prije? Oni su kazali. Šta su rekli? Pobiti. Tako? Šta te briga, jedi, šuti, šta te briga. Tako sam ja, Boga mi čula. Čula sam i od Boga doli. E, i one su, jel da? I one su ih sam. Ja. I one su ih sam. A sad on ja ću. Jel... E pa kaže, baš to je, kaže, prezobrazno. Kad dolazi ovdje Refa Elezov? U Sočka je bilo ko nije dolazi. I on bio? Evo ova vaba, došla mi prikući. Došli mi, kaže, gosti, naš. Evo ova ovdje. Došli mi, kaže, gosti, kaže, ja ne mogu. Lekačka Ljubka. Baba, jesi čula šta za Boru? Ona što na mostu radi. Kože, jesi čula za njega, gdje je on? O, tijeli, sad kao, oni su tijeli na mostu, to je sve na mostu. Ali te, ne da bo. Vi ćete li Bora da ću vas zlato. Vi ćete li da ću vidjeti. Gdje je Boro? A? Gdje je Boro? On kaže da je tude to, da se ne znam, tude to, kod je, kod je, kod je, nisu kacine. Da kacine? Bezine koje puštam tu. Sad mi nam pada kacine, kacine, samo ti kacine upati. I mi sin odgovor krenemo polako, aj, aj mama, aj majka, ja sam gladna mama, a znam da si ti. Jesi još jest u kacine? A? Jesi jeli u kacine? I sad, polako, aj, aj, unidemo u kacine, ona unide u kacine. Znaš, zato joj oni, znaš, ono, kao biliške. Ona kad neće, mogu rukama. Čavapa. Hajde sad. Hajde, hajde, kad se oće njoj uri. Ljudi od čavape jebro te sili. I mi ne. I on malo ovako, malo. Ne, malo, nismo malo. Hajde mi se. Ja sam, ja dolila čavapa. Još sam Boga mislim. Sve. I ako nema sine dinara, halal ti bila. Halal ti bila na njena i reka. Allah ti će me sami sve. Boga. Šta škup za to? Ha? Šta škup za to? Da, uzet će pikrat. Pikrata će uzeti? Ona će uzeti, treba mi sine malo bolje. A vi što sam vrata napila. Kako kiša odgor pada, kapice vidi. Dem kaži, Neno, jesi šišala ti ikad? Ha? Jesi ikad šišala? Nisam.
Nisi? Nisam, samo jes mi bila jedno spala kosa posle. Sa lekom? Bila slaba. I meni babo jedno ime nadio, drugo ime. Drugo, Edvija, Edvija. Rekija, a Behija ima. Lijepa si. Kako sad možeš počešati kosu? Ha? Počešaš kosu? Pa, ja ću sad počešljam. Moraš? A, dala mi, nisam imala čiša, pa mi dala ova doktorica. Aha. Jelena. Aha. Dobra duša, da. Bude, išla smo s nama. No, tečaj. No. Pa je... Pokupi se i haj. Kad su nas došli, kad su nas skilili. Obuću nam skilili. Sve. A ti li nas zove da skilili, ali potrebuju. Dem kaže, imaš šta reći za Petrića i za Karadžića? Pa sad kao bi mene bili gol penzioneri, nemoj gol. Ko? Kod ovaj pamo. Ko? Pa oni su doli u Sirije dok bude. Čuvaju. Premizunijeri, eto je doli kod ovaj pamo. A ja, ali oni Karadžić? Pa ja, oni Siju. A Petrić i Karadžić? Pa ja, oni su nasijali po kurima. Boge me, sada poko reklane. U sahar. Evo na, a idem u Vrcovaru. Šta? Putika je nakad se odmijetila psovača. Šta je psovala? Uvoli Ivan. Dem, recite, koga ti najviše voliš? Ha? Koga najviše voliš? Ja volim Boga. Sad kad volim, kako je sad ovako lipa, ja volim. Volim Boga. Samo ti kažem vaše kazoću. Je sunca. A najviše voliš svog Alne Fikretu? Ha? Znaš je voliš Fikretu i Alenu? Volim joj, to neću voliti. Ipak voli i oni mene. Ale opet, eno doktora. Sad će doktor. Koji to si doktor? Ono vam rekne, ja ću doći sa doktorom. Pa koliko ti godina? Ha? Koliko ti imaš godina? Pa ja mislim da imam sad 20. 18 imala kad sam se udala. 18. I koliko djece si imala? A sad ne znam koliko je Morisa izrodila, koliko je sve, samo znam Fikreta da je rodila Alema i Mirsada. Alema i Mirsada. Alemu ne da šarat. Ne imaš nikakvog posla, idi brati, znaš. A ja? Idi brati. I on ode, ako nema nikakvog posla, on ode brati. I pala ti si me, da li živi, vidi koji se gavi. A ja ću vam joj pokazati. Draga Marta, slika, diva, bila mi je da. Pa ti je kod jedna tamo, nadam. I njega su iće doli, eno onda. Ispale mu novac i našo. Ispala mu joj jaja, eno onda. Ja, no onda, u mene, no onda kažem. I što god šta bude, ja odem njima pa kažem. Ukad vidi iz prozora. A čuvara, sinoć je, mali nije cugo. Čuvara? Ja, prozor otvorim. Reko, čuvare, čuvare, kaže šta je. A reko, srce drago, reko, sine. Priži, reko, sve. Pa kaže, tako mi red naka. A ti idio nude na skemli, eno. Ima skemlica, na. Ja. Imala na skemli, ti. Reko, srce moje, reko. I mala ti idio. Još mogu vam bacao se kamenjom. Na tebe? Na njega, na čuvara. Cuko? O, pa na cuku, laj, on. Ja njemu kaj, reko, obesti, reko, cuku, sve, reko, cuka, nek stoji. I onda še i sklonit će se, kaj, sad se sklonit. Pa bez me ima ovdje njegi, on će se sklonit. Ima ovdje jedna lipa soba, vidim sam. I ja, sine,